Živeti, to ne znači disati, nego raditi. Ako razum čini čoveka, osjećaj ga vodi. Novac koji čovek ima jeste oružje slobode. Novac za kojim čovek trči jeste oružje ropstva. Manje uživamo u onome što smo postigli nego u onome čemu se nadamo. Što čovek manje zna, to mu se njegovo znanje čini većim. Sloboda čoveka nije u tome da može činiti sve što želi, nego u tome da ne mora činiti ono što ne želi. Zakoni su uvek korisni onima što imaju, a štetni onima koji nemaju ništa. Nikada ne pružaj ruku tako daleko da je ne možeš povući. Čovek je rođen slobodan, a svuda je u okovima. Onaj koji veruje da je gospodar drugih, uistinu je više rob od njih. Plodovi pripadaju svima, a zemlja nije ničija. Psovke su argumenti onih koji nisu u pravu. Meni je draža opasna sloboda nego mirno i sigurno ropstvo. Nema ludila od kojeg se čovek ne može izlečiti, osim sujete. Unositi tajnost u neki čin prvi je korak prema poroku.